Ćao društvo i dobrodošli opet na moj YouTube kanal. Danas ću vam pokazati i ispričati nešto o proizvodima koje sam potrošila u prethodnom periodu. Neki od njih su tu i tamo, neki su stvarno super, tako da hajde da krenemo. Prvi proizvod koji sam jedva čekala da vam pokažem jeste za mene potpuno otkriće. Nisam ga još ponovo kupila, ali sigurno da hoću. U pitanju je Mango i Papaya Balance Shower Scrub. Ovako izgleda, fantastične boje, još lepše miriše. Kada bi napravili neki parfem sa ovakvim mirisom, ja mislim da bih odmah kupila. Inače, meni je ovaj skrab nije tipičan skrab sa tvrdim zrncima, dakle ima ta neka blaža zrnca, više dođe kao neka kupka sa ponegde nekim tim česticama. Sledeći proizvod koji ću vam pokazati jeste moj dugogodišnji favorit i naravno potrošen je potpuno. U pitanju je Balea mleko sa kokosovom vodom. Ja ne bih preporučala da se ovo uopšte koristi na samo teme glave, jer je ovo leave-in proizvod, već samo prosto na dužinu kose. Ja koristim ovo i na vlažnu kosu i na suvu kosu i kada hoću možda malo da je uvijem, lepo nahrani kosu, daje joj tu stvarno hidrataciju i čak i frizeri ovo koriste u nekim salonima. Sledeći proizvod jeste Alpha Parfum Milano Semi di Lino, šampon nutritivan. Ova je konkretno za suvu kosu, hrani je, daje dodatnu hidrataciju i ima stvarno mnogo šampona iz ove linije za svačije potrebe. I toplo preporučujem ovaj šampon. Mislim da ga nisam pokazivala u prethodnim videima, on je potrošen. Ja sam dosta inače još šampona iz ove linije, ali različitih probala i svaki je dobar. Apsolutno ovde nema sulfata i nekih nepoželjnih sastojaka, 250 ml ima. Možda spada u rang malo, hajde da kažem, skupljih šampona, ali negde oko 800 dinara sam ja platila, ali stvarno traje. Sledeći proizvod koji ću vam pokazati jeste krema za ruke. Ovde zapravo ne piše da je krema za ruke, piše specijalna glicerinska krema Fitogal sa ekstraktom kamilice za suvu ispucalu kožu. Ja sam nekako shvatila da jeste krema za ruke i stvarno mi je trebalo nešto što će da mi stvarno dobro nahrani ruke nakon pranja i prosto ruke su mi non stop u vodi. One klasične kreme koje nekako se brzo upiju su ok, ali kada su mi baš suve i kada dosta perem, onda mi treba nešto malo jače. Ovo je nešto poput vazelina, malo modifikovano, ali vrlo slično. Ja sam ovo, evo, potpuno je potrošeno, nema ništa. Sledeći proizvod koji ću vam pokazati jeste gel za umivanje od Green Girl kozmetike. Ovako izgleda. Potpuno je potrošen. Ja sam inače nekoliko proizvoda od Green Girl kozmetike poručila negde početkom 2020. godine i s obzirom da sam još neke umivalice koristila pored ove, svakako da sam je tek nedavno i potrošila, dosta dugo traje, jako je blaga. Inače, Green Girl kozmetiku ne možete baš da pronađete kod nas, nego se poručuje sa njihovog sajta. Iza cele ove priče stoji jedna fantastična žena koja je i sama imala problema sa licem, tako da je dugo godina istraživala odgovarajuću formulu i formule kako bi pomogla i drugima, jer je i sebi pomogla tako što je istraživala i naučila dosta toga. Vrlo je ljubazna, sve možete da se dogovorite uopšte sa celom ekipom preko njihovog sajta. Ja ću vam svakako ostaviti link u opisu ovog videa da možete da pogledate detaljnije šta ima, jer imaju stvarno svašta nešto. A snimit ću poseban video o Green Girl kozmetici, jer mislim da treba da bude malo više zastupljena, jer su proizvodi savršeni.
Dakle, nije ovo klasična prirodna kozmetika, jer tu ima i kiselina, i retinola, niacinamida i tako dalje. Zatim opet skrab, potpuno potrošen, naravno meni su sjajni skrabovi, najbolji skrabovi ikada, ovo je konkretno Lemon Cake, evo vidite da je providan i potpuno potrošen. Ja ne znam ljudi, znači stvarno ovaj i onaj brown su mi favoriti, ali kako, šta su oni uradili, šta su oni stavili u ovo, da to nekako istovremeno i čisti i hrani kožu, ja ne mogu da verujem. Dakle, bez teksta sam kada su sjajni skrabovi u pitanju. Imam mleko za telo. Ovo je Welnea Young Body Lotion Silver Shine, bez parabena i parfema, 200 ml ima. On ostavlja blage šljokice po vama, ali stvarno su mnogo blagi jer ja ne volim da si imam nešto ko novogodišnja jelka. Baš su onako tek negde se neka nazire i lepo hrani kožu, nije mnogo težak losion, dakle onako više laganije teksture. Kada smo kod losiona i mleka za telo, imamo jedan malo jači, za veoma suvu kožu, bar ovde tako piše, takođe od Welnea, sa avokadom. Hrani kožu, ima 400 ml, stvarno je dobro mleko za telo. Baš nahrani kožu, masno je, nije previše, taman kako treba, fantastičan. Potrošila sam, ali mi nije nešto specijalno da sam se oduševila. Ovo je Neutrogena Deep Moisture Hypoallergenic Body Lotion, bez navodno tih parabena i ostalo. Ja sam potrošila još neke od Neutrogene losione i ošte mleka za telo, ja uopšte nisam oduševljena. Uopšte. Dakle, apsolutno kao da ništa nekako nisam stavila na kožu, niti mogu da lepo to razmažem i da to se upije. Ne znam, možda je u meni problem. Šta imamo još? Da, imam da vam pokažem, ovo su kutije, jer su mi pri kraju već, tako da ajde smatram ih već potrošenim proizvodima. Ovo je Lilijev proizvod, medicinski losion. U pitanju salicilna kiselina, rastvor za kožu, ovako izgleda. Ja sam se dosta raspitivala u apoteci Lilijevoj i dosta su mi tamo žene pomogle, jer je vrlo povoljno, dakle vrlo jeftino za jedan dobar, kvalitetan medicinski losion sa salicilnom kiselinom. Jako je lepo da se, na primjer, pređete tuferom ovaj deo ovde, ne morate uopšte celo lice. Dakle, samo taj deo tu gde ide maska i gde najčešće izlaze te bubuljice od maski. Sledeći je isti, odnosno isto od Lilija. Ovo je bela mikstura ili bela suspenzija za kožu 15%, dermalna upotreba. Moram samo da naglasim da unutra sve piše, ja ću vam ostaviti link ka tom proizvodu, prosto sajtu uopšte Lilijevom, da pročitate šta tačno sve u sebi sadrži. Ja sam to, sećam se, pre 10 godina koristila vrlo sličnu ovu belu miksturu ili belu suspenziju za kožu, kada mi je doktorka iz Georgea Washingtona preporučivala, jer je jako ta suspenzija blaga, ona jeste bela skroz, dakle koristite se isključivo noću, ali vi slobodno, na primjer, ako imate tu negde neke, ili uopšte na bilo kojem delu lica probleme, možete ne samo preko te konkretne bubuljice, nego uopšte preko nekih i flekica i ožiljaka da nanosite u širem sloju. Dakle, nije samo ciljano na bubuljicu kao što je cinkova pasta, na primer. Sad, što se tiče nekih maskica, ovih šit za lice i slično, potrošila sam ih dosta, ali evo koje sam sačuvala, odnosno koje sam uspela da sačuvam da ih ne bacim u đubre. Evo imamo spirulinu, Dermal i Real Superfood Mask, daje tu prosto antioksidant i hidroboost. Ok, maskica, skroz je u redu. Zatim imamo od L'Oreala sa tim replumping efektom, sa hialuronskom kiselinom, jako bogata, jako dobra.
sve preporuke. Sad jedna posebno koja me oduševila od M-Beauty, naravno da je od M-Beauty, hidrogel maska Aqua Collagen. Vrlo je specifična maska, dakle nije onako papirna kao gaza, već je bukvalno hidrogel što piše. Nekako je, znate koja je tekstura ta maska? Kao recimo oni jastučići deblji što se stavljaju na podočnjake ispod očiju i dolazi ovako iz dva dela i toliko lepo nahrani kožu, stvarno, i nikakve iritacije nisam dobila, verujte mi, ja bih dobila ne. Imam jednu, ali ima ih dosta, a ove su konkretno M-Beauty, ove su mi najbolje, ove Holographic Gold Eye Mask, ima i sa zelenim čajem, krastavcem, svim i svačim, ova je sa krastavcem, da. Ove su najbolje, bar su se meni pokazale, za podočnjak i za tu nadutost fenomenalne. Ostala nekako kao da mi ne rade posao, a možda nisam dovoljno ni isprobala. To bi bilo to, ljudi, što se tiče potrošenih proizvoda. Naravno da ih je bilo tu još, ali ovo su, eto, prosto neki koje sam izdvojila i koje sam, eto, žela da pokažem vama i da podelim utiske. Vidimo se u nekom od narednih videa. Veliki pozdrav, ćao!